ujutro oprosti. Jer ti nešto jedeš? Ma, pojel sam ovo. Ne, nešto imaš u ustima, jel? Ili ima nešto? Aha. Možeš to pojest, jel mrzim s tobom razgovara dok žvačeš. Evo, sačekat ćemo, daj ti pojedi. Odgovorite, pa ću vam odgovoriti na... Mi smo jedna, to sam ti rekao, i tebi sam rekao, pa šta... A zak je druga tema? Djece dolaze, ade, oču. Ja sam... Ma... Da. Ja sam im rekao i što rekao, to ne porekao. I sad je došlo ovdje. Pozdravljam sve naše gledatelje, slušaoce. A naši... Naši... to nam je rekao, ja sam Željku, bili smo i kuće to sve, znaš šta meni kaže, beži majko tijebe. Imaš špic, namet i sve. Naši kamermani, da. Ma šta je Đuđa Adlešić? Puši mi od Morfijeva znaku. Ja sam i tebi rekao, Željko, i to... Sad smo sve pustili, zabi... Naši kamermani, to... Da. Zašto je naš Čiro... Špik Engles... I sad isprobavaju naše... Pa nemaju veli zdravstveno osiguranje. Ja sam, evo... Pa kako jeste vi svjesni što sabotaža montažer? Ja sam rekao, gledaj... A ovaj Cetinske krajine. Ovaj ide izbore. Hoćete da vam ja jednu otpijam? Jedne noći u decembru vladala je lipa zima. Na ne, na ne, na on. A sada zdravo. Jedne noći. I dobi. Znaš ono, dobimo mi, maj, i ja ovaj, svaka čast ako je, evo, Mihajlo, pa da, sad su dužni ovom, dužni socijalna demokracija. Pa nismo mi jedini koji smo... Da. Kod nas je velike problemi... Da. Zašto naši...
Da. Sad su došli do... A vidim... Taj stari pjer ti ideš još i jedna će mandolina baci um. Dođi ovaj. Gle ove. Imam ja kupčevu i veliku.